Ovakve inicijative, iako one imaju taj neki, da kažem, humanitarni, donatorski karakter, jer je ova izložba prodajnog tipa i prihod je namenjen za naše udruženje, ono što je zapravo prioritet, što je najdugoročnija moguća korist za udruženje, jeste informacija. Jer mentalitet ljudi koji je potrebno promeniti da bi se okolina prilagodila osobama s invaliditetom, se najpre menja tako što ljudi saznaju za udruženje, za aktivnosti, za uopšte postojanje takvih organizacija, a zatim što više ljudi ima informaciju o radu udruženja, to više njih prepoznaje načine da pomogne, a pre svega da promeni sebe, da promeni svest o osobama s invaliditetom. I onda kada imate veću, da kažem tako, grupu ljudi koja ima informaciju, koja je pozitivno okrenuta ka takvim promenama, lakše je sprovoditi promene.